Bobane, uspori, parkiraj. Ja pa parkiraj, zastani tu. Dobro bre, Bobane. Znači ti si bija za nigde bre. Pa od tebe čovjek ne bio bre, Bobane. Sve kido roditeljski. Znači matematiku keca. Znači biologiju keca, makedonski keca, komšo keca, dobro to nema veze. Fizičko keca, jedinica. Pa malko li trčiš tam po selo kad će te odvedu bre. Govece nijedno bre. Tate be. Što be tate? Znači, ama mora da se ima, Bobane, znači red mora da ima. Ima i rešenje i red, tate. Što je rešenje po tebe? Ajde da vidim. Tate. Milna tatka bre, naučnik bre. 200 dinara. Ovija 200, kakvi su novi bre, sa strinule. Pa da be, tate, novi su. Otkude ti na tebe ovija para? Mama mi ih dade. Pa otkude ona majku te ovija para? I potkude komšu mu dava uvek, zar ti kad dadeš? Znači, ovo više ne ga biva. Znači, jedan dan ke dojdu od rabotu, ovakoj, i ke se rešu. Ne. I njim će gi rešu. Ne. Ama ne može be tako, Bobane be, bomče be. Rešavajte si se vi, a ja ke si idu na kude domče, tate. Ama samo da produjiš ovako je. Ha? Znači, Ne. samo ovako je. Aj, milna tatka, naučni. Hehe.